Gost emisije SO3 je psihijatar Igor Radosavljević. Dobar dan i dobrodošli. Poštovanje. Evo, danas ćemo razgovarati na temu kako naše misli utiču na emocije. Kako utiču? Pa sada sve zavisi, da ovako opet malo kroz šalu to kažemo, kojoj psihoterapijskoj školi pripadate. Mi između sebe kad pričamo, mi koji smo psihoterapeuti, ja inače sam psihoterapeut u edukaciji iz racionalno-emotivne behavioralne terapije, dođemo često do zaključaka da su sve škole u stvari jako slične. Svi gledaju da nekako pomognu ljudima da im život bude kvalitetniji, bolji, da se izbore sa svojim emocijama. Sad su različiti načini, različiti su putevi ka istom cilju. E sada, koji je najbrži? Lepa. Za najlepše misli, najlepše emocije. Iz ugla moje terapije racionalno-emotivno-behavioralne, upravo treba raditi na sopstvenim mislima. To je neki ključ. Misli mogu biti vrlo racionalno, vrlo usklađene sa realitetom. E sada, kako to? Ja iskreno ne verujem puno u to i baš sam često pominjala da ako ja sad zamislim da sam dugonoga plavuša, to ne može. Mogu da mislim 13 dana o tome, nema šansi da se to desi. A da li vaše mišljenje onda u skladu s realitetom? Nije. Ajmo sada. Znači, moramo da mislimo o nekim realnim željama i ciljevima. Upravo da sagledamo prvo šta je realno i kakve su nam želje i ciljevi. Da li ih možemo mi zapravo ostvariti ili ne možemo? To se zove testiranje realiteta i moja psihoterapijska škola upravo ide na to da mi naša aktuelna uverenja, za koja preko emocija upravo možemo da prilično dobro negde, da kažemo, stavimo na probu, zato što ako nam emocije, da kažemo, nisu neke zdrave, neke koje bi nama donele dobrobit, jednostavno ne osjećamo se dobro, to je po našoj školi jedan, da kažemo, osnov da proverimo utemeljenost naših misli. E sada, ajmo ovako. Znači, ja sigurno sam da znate da je veliki broj ljudi u regionu Balkana sterilan. Žene imaju probleme sa sterilitetom, a i muškarci. I dešava se, to smo imali često u emisijama ovde, da doktor kaže sve je u redu, problem je vaša psiha. Znamo da veliki broj psihijatara radi sa takvim ljudima, posebno kada je vantelesna oplodnja u pitanju. Kako žena koja ode na vantelesnu oplodnju ili na inseminaciju, koliko god da želi da veruje da će to uspeti, jer je mnogo vremena potrošila, mnogo truda, mnogo želje ima u sebi i ona i suprug, da ne razmišlja o tome šta će biti. Upravo. I da usmeri svoje misli ka pozitivnom cilju. Verovatno nijedna neće da kaže, to sigurno propada. Sigurno sve kažu da ja želim da imam dete. Terminološki moramo dve stvari da razdvojimo. Postoji opet u okvirima naše škole terminološki zahtevnost sa jedne strane i fleksibilnost ili želja, preferencija sa druge. Ono što je u prirodi zahtevnosti i zašto je zahtevnost uopšte patološka kategorija kod zahtevnosti. Ja moram 100% nešto da realizujem ili da kažem nipošto meni nešto tamo ne sme da se desi. E sad, ako ja samo nešto jako želim, to nije 100%. To je uvek ispod 100%. Automatski, ako razmišljam na način preferencije želje, ja idem u zonu fleksibilnosti, sebe relaksiram. Hajde, recite mi kako te žene da razmišljaju. Upravo na način bilo bi dobro. Sada to bi bilo opet malo, da kažem, neozbiljno. Sad poslati jasnu poruku. Ja se zalažem za psihoterapiju, za niz seansi koje će čoveka dovesti do toga da sam bude svoj psihoterapeut, da sam preuzme alat za racionalno mišljenje, da je jedini cilj da preko sistema racionalnog mišljenja emocije ozdrave, budu zdravi, budu funkcionalnije za čoveka. Poruka bi bila, bilo bi divno da postane majka, fantastično, ali iako ja to jako želim, to ipak ne mora da se desi. Zašto? Zato što to moranje je ono što direktno može da psihološki gurne osobu u strašnu anksioznost, koja potom blokira čoveka u stremljenju ka tom divnom cilju. I to je jedna greška, da kažemo, u mišljenju da išta mora. Svakodnevno svet oko nas demantuje nas negde u tom nekom moranju, jer, nažalost, mnogo toga se neće realizovati. Strašne stvari oko nas to demantuju, a mi smo skloni tome da vrlo, da kažemo, male frustracije negde magijski gledamo kroz proklinjanje, kroz neko katastrofiziranje, kroz neko omalovažavanje sebe samog. Zašto baš meni? To nije u redu, nije fair, život nije fair. Međutim, život
upravo vrlo generalno nije fair. Strašne stvari po celom svetu i kod nas ne bi se dešavale da je život fair. Znači, i tu imamo jednu zahtevnost, život mora biti fair. Ne mora. Dokazano ne mora, ni prema meni ne mora, ja ću se truditi. Ali baš bi bilo lepo. Bilo bi lepo, je, tako je, to je znak zdravlja, to što vi pričate je znak zdravlja. Bilo bi divno da postane majka. Nažalost, nema nikakvog zakona gde piše da baš ja to moram postati. Možda i neću nikad postati, ali dokle god ima šanse, ja treba da se trudim. Da, e sad moram da vas pitam, da li to znači naše bake nisu imale psihoterapeute, nisu. Ali one su uvek govorile, kada prestanete nešto da želite, to vam se desi jako. Da li to znači? Kada prestanete da verujete u beskrajne ljubavi i nađete dečka. Kada prestanete da se nadate da ćete dobiti dete, dobijete ga. Da, vrlo lepo rečeno. To meni nalikuje kao da su naše bake, a jesu, bile često vrlo mudre žene. I upravo racionalno-emotivno-bihevioralna terapija nije sada neka otkrivena topla voda. Ono, kada imamo običaj da pričamo o Albertu Ellisu, koji je osnivač racionalno-emotivno-bihevioralne terapije, kad pričam svojim klijentima zašto je on genij. On je genij zbog toga što nam je podario dve stvari. Strukturu i metodologiju. Ono što je racionalnost, on nam je podario način da mi negde sobstvenu racionalnost prepoznamo, da je treniramo, da ona postane deo nas. Jer bazično, opet po Ellisu, mi smo vrlo iracionalna bića u osnovi. Biološki je to negde uslovljeno, ta naša iracionalnost. I mi kao u teretani, naše mišiće, tako kroz psihoterapiju treba da treniramo naš racionalni deo da bi postali racionalni i posljedično srećni, zadovoljni, emocionalno adekvatni. Naše bake su u stvari tele da pošalju vrlo moguće tu neku poruku da kad se rasteretiš moranja, rečeno jezikom racionalno-emotivno-bihevioralne terapije, onda ćeš jednostavno biti u mogućnosti da se usredsrediš ka cilju koji želiš. Bravo. E sada, kako negativne misli da preradimo i da postanu pozitivne? To je kompleksan proces. Upravo sad ja kad pričam o psihoterapiji, postoji jedan niz koraka kada pričamo o Ellisu koji nam je podario tu strukturu i metodologiju. Kroz niz koraka mi postepeno, zamenjujemo naše iracionalne misli racionalnima. Cilj je konačna zamena kada budem u jednom trenutku sposoban za to. Da kažem upravo sebi ono sve što sam mislio u nekom trenutku da moram, to bi bilo divno, ali očito ne mora. I ajde sada da vidim šta sada radim, kako da razmišljam. Pa i dalje ja to želim. Neću nikad reći da ne želim, jer to je neka moja baza, moje bazično uverenje da bi bilo divno, ali ja sad više ne moram. Ja sada sam mnogo u fleksibilnoj, lagodnijoj, boljoj, racionalnoj poziciji, zato što sada samo želim i takav rasterećen tom željom, stremim ka svome cilju i čak neću se ubiti ako ga ne ispunim. Samo ću biti razočaran, a sa tim mogu da živim. Ne tako komfortno kao kad bi se ispunila želja, ali moj život nije uvek komforan, ima mnogo dokaza za to. To možemo da kroz jedan trening, kroz jednu malo dugotrajnu psihoterapiju, bukvalno na kraju kad čovjek uđe u vode racionalnog dosta duboko, na kraju to možemo da primenjujemo i na najteže neke aspekte našeg života. Poenta je što psihoterapija je kontinuiran proces, koja god škola da je u pitanju. Na kraju krajeva, kada dođu ljudi neki kod mene, recimo, bilo da kažemo u državnom ili privatnom ili bilo kom modalitetu, ja uvek kažem, to su ljudi koji nisu iz Beograda, nisu iz velikog centra. Nađi bilo koga, nađi psihologa, nađi nekoga ko je edukovan iz bilo koje psihoterapije ko može da te sasluša i da pokuša da te navede na neki racionalni put. Nije uopšte važno na kraju škola, važno je jednostavno preuzeti neke modalitete koji će na kraju dovesti do boljeg osjećanja. Nije uopšte toliko presudna sama škola, važno je jednostavno na kraju možda i dobar neki odnos. To je ono što mi zovemo dobar terapijski odnos između terapeuta i klijenta. Da. Hvala puno što ste bili i gost emisije Sve u tri. Bilo bi divno da nam ponovo dođete u emisiju. Ali nije garantovano, ali bilo bi divno. Da. Bilo bi divno, dragi gledoci, da slušate i Igora Radosavljevića i profesora doktora Milana Milića, koji uvek pričaju u našoj stalnoj rubrici da bi vama bilo bolje. Hvala što ste bili sa nama i ove subote. Nastavljamo sa programom.